Marija koja nas čeka u Nišu i time završavamo ovaj segment naših uključenja. Marija, dobro jutro. Dobro jutro, Kruno. Još jedno misliš, kao što smo već najavili, ubrzo se čujemo. Što se tiče Novog Sada, ja mogu reći da je Niš noćas spavao mirno što se tiče saobraćajnih nesreća i nekih informacija i saobraćajne policije. Nema nekih većih zadržavanja i nekih većih nereda na našim ulicama što se tiče jučerašnjeg dana. Bili su tu samo zadržavanja zbog vožnje sa nekim promilom alkohola u krvi, naravno zbog prekoračene brzine. Što se tiče vatrogasne službe, ona je takođe mirno spavala noćas, nije bilo nikakvih intervencija za razliku od prethodne noći kada se zapalio jedan automobil. To je ubrzo sanirano i nije bilo povređenih, kao što smo juče izveštavali o tome. A što se tiče hitne pomoći, ona je za razliku od juče 21 više pacijenta imala juče, tako da je negde 113 puta na terenu intervenisala. Uglavnom su to iste tegobe koje nas nekako zatiču kada je promenljivo vreme u pitanju, a to su jednostavno virusne tegobe, stomačne tegobe, migrene, povećana telesna temperatura, najviše kod dece. Ono što smo dobili kao savet jeste da nekako pokušavamo da čuvamo naš imunni sistem unosom što više vitamina. Toliko za sada, ja se nadam da nećemo imati nekih većih nereda o kojima ćemo izveštavati, ali vidjet ćemo to već sutra. Toliko za sada, Kruna.